Branko Bogićević je i sam nekada bio vrhunski sportista. Bavio se tradicionalnim skokovima u vodu sa velikih visina. 13 puta je osvajao prvo mesto u tradicionalnim skokovima sa starog železničkog mosta u Užicu. Prvi je posleratni takmičar koji je učestvovao i na tradicionalnim skokovima u vodu sa starog mosta u Mostaru, gde je osvojio 3 treća mesta na otvorenom prvenstvu Bosne i Hercegovine. Završio je fakultet sporta i fizičkog vaspitanja u Beogradu, trenirao je i sportsku gimnastiku. On je instruktor skijanja i ronilac prvog stepena. Bio je predsednik Saveza za tradicionalne visinske skokove u vodu, predsednik je kluba ekstremnih sportova Olympics iz Užica, a u javnom preduzeću Veliki park je od 2005. godine, gde nastavlja da svojim stručnim radom i zalaganjem nesebično pomaže i sportistima i klubovima. Još jednom